Može. Parasiva Supreme Nexus ovde tu sa ekipom, a pošto smo već snimali ovo, međutim nažalost zvuk ništa nije snimljen, pa moramo iz početka. Ja tamo dok pravim meč, vi možete se predstaviti. Idite redom, idem Sukjaman, Milica i Aleksandar. Ajde. Ajde. Sukjaman nije čuo ništa, ili ne? Ne, dame imaju prednost, prve crve. A, vidi Sukjaman, naš mekeš, ajde. Može, izvoli. Ja sam Milica, iz Novog Sada sam, i to je to. I to je to, dosta. Ja sam inače trebao Milicu predstavim ranije, međutim, nekako nikada napravim taj video, već sve odlažem, te sad ću nikako da stignem i na kraju ništa. Tako da upoznat ćete Milicu još bolje. Ajmo dalje. Ajde Suknja. Jeste sad obojica džentlmeni, a? Da. Šta je, ovo sve neki džentlmeni u društvu? Ajde, dobro, ja sam Aleksandar. Sa Palića. Ti samo treba da kražeš najgora Ari na svetu i to je to. Najgora Ari na svetu. Najgora Ari na svetu i svi... A čekaj, šta je ovo, kakav mi je kamera neka upaljena? Ja moram. Ja se nisi ušao. Nisam, ja sam upao u neki spectator mod nešto, kako da izađem? Escape i change team. Change team, aha. Jo, prava lopta na mene, sad ću sam sebi da dam koš. Inače, ovo je novi mod u Rocket League-u koji se zove... Bravo! Košarka, a ovo se ne može se računa, ja nisam bio tu, bio sam poki bih kepiran. To sam ja sam dodao, vidi još mi ping veliko. Jo. Ovo je novi mod u Rocket League-u koji je vrlo zanimljiv, znači nisu ispali cigani i da izbace novu igru kao e, vidi Rocket League bio futbol, sad ne znam, Podrum League, evo igrate košarku. Međutim, oni su dali to iz istu cenu, ista igra, sve isto, tako da je jako cool. Jako zanimljivo i bukvalno kogod je kupio ovu igru možda igra i opa puno džabe i da zove drugare i... Da li ovo ide? Ja ne mogu da verujem što ovi suknjama radi. O bože, gledaj odakle ga je, baš zapucao. Jel mene okrzlo? Jeste, okrzlo me, gledaj ovo. A ja kad šutnem ovu loptu ona skoči možda pola metra i to je to. Ne, prav desenov je gol bio. Ne, pravda, ne, pravda. A i dalje svi vičemo gol, a? Igra laži. Ovo je samo suknjama na nebo sve. Vidi, ne mene ugurati. To je ta ugurati. Ugurajte sena. Evo ga, gledaj sad kad nekako završi u našem košu. Aleksandre, pusti je, brate, kad bega od nas. Moramo timski da igramo. Mislim, ja uspeo da gurnem, uspeo sam djava da gurnem. Suknja, nemoj slučaj si dao koš. Pazi jesen. O. Jesi ti rekao, pazi jesen? Da. Pa da ja nisam ajde, Seno, ubaci. Pa znam, to sam ti rekao da se zbuniš. Ajde, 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 možeš ti to, možeš ti to. Ajde, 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 otpucaj. Ajde, sam ju udario. Daj, ajde! Bravo, bravo, kakav kod, brate, ju, ju, ju. Super. Ju, gledaj, a gledaj koliko se cimala, brate, pola sata ide, pa onda ode pa se vrati i onda op. Kako si zajebao, slatko onako. Slatko, totalno, onako s višnjom na vrhu. Ja sad trebao da poletim, ali ne znam kako. Uuu, bravo, bravo. Ja ovo ne bih znao nikad uradio. I što mi skinu. To, Aleksandar, bravo. U, bogar si, dobar, dobar si, boga mi. Sad kad primimo košinu. Šutaj, bravo. Ne daj mu. O, hvala. To ne daj im da. Ja, super. Da, ovo kriva, krivi koš. Nije koš, nego planirano sve. No, no. Šut. Bravo, bravo, bravo. Uuuu, ovo ide, ovo ide, ovo ide. Neće suknjama valjda stići, ne. Vidi, stigo je, kakav pak šu, ja ne mogu da vre. Vidi ga, vidi ga, vidi. Jugle šta radi lik, nije normalan. To nije ništa. Kao onaj, kao Magic Johnson, brat. U nogometu bolje mi ide. Onom soker. Ali ludo gleda ga. Ne, prebaci me, kao! Jel ga ubio? Nije. Vidi, upuca me! Asi, ju, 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 ja ne mogu da ne šta je radi. Čekaj, mi šutamo na naranđasti, jel' tako? Ne, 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 vi pucate na plavi. Jel ide, ili ide, ne ide, ne ide. Ne ide, ne ide, sen, ne brini se. Plavi, ne ide, cigani, ne. Ne brini se, ne ide. Ajde, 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 ne, daj me zelo! Ne ide opet, sen. Vidi, okaz se zajebo, kao ništa. Ne ide opet. Pa, evo, ovo ide za malo. Kako tako ide? Jao! Gde ste pošli, sinovi? Ajde, nema ne! Evo ga, ide. Kako sam ih zezun. Gde, ode tamo. O, bože.
Jao, skoro. Ovo je udar mene uz to lopće. Ne. Dobre. Ne ide to. To. Izbijaj. Idemo, samo dugovlačica dva. To, Milice, bravo, na njihovu, to, bravo. To može. Ajde, Sven, pucaj. A, neće da je digne majku mu. Bravo. Evo vam priliku. Baš ti nam dao priliku, svaka ti čast. Evo ga, izbio. Da, vidi, aj, jer ovog gdje je stalno obruč, bet. Nije, ja sam ju izbio. Ili ide sad, ide djavola. Ja, hoće, neće. Suk nama na branju. Evo još jedan koš dobar. Ne. Je sigurno. Daj, pegao, rano sam krenuo. Kako je ovo teško igrati u stvari. Pro. Ali je ovo uletela, bret. Pola terena. Ne, skoro sam ja. Bravo. Ovo si stvarno momački. A to je Sugijama, nije? Ne, ja. Dobre. Bravo. Jo, ne znam kako udarite tako jako, ja nema boga, kako udarimo od metar. Klikneš dva put desni klik onako i prema napred i onda brže udaraš. Za malo da poletim. Jao. Skoro. Skoro pokoš. Puštamo i malo. Puštaš. Uvek u obruč. To. To. Kog sam udario? Milicu. Drž se Milice, ne daj se. Uđi. Da me zajebavaš. Ne mogu da verujem. Ajoj. Mašta. Svaka čast, Aleksandar. Lijepo da dan. Grehota tačno. Pustim, prvo ne čut. Ne ima kak će. Dobro si ti, Milice, poletela, bolje tiš od mene. Ja nem pojma kako ide uzletim. Više stikalo je moro tebi, tako da... Sa prednjom površ onim dijelom auta odeš u zrak. Kad skočiš, samo upališ boost. Gledaj ovaj kako gurne u vazduh i onda poleti za njom. Pa s, pa levi klik. Klikneš desni klik, ne mogu s, da naciljaš prema gore i upališ boost i letiš. Evo je, to. Bravo, dobio sam i asist. Ovo je balansirano, ovak možemo igrati. Za dlaku, gledaj ovo. Ja. Baš je bila dobar kaš. Opa, a. Ok, pustim opet. Hajde. Ma nemoj nam puštati, što si seljak? Pa ne, nego puštam da vi idete na loptu pa da ja zakucam na kraju. Ja neću da mi puštaš, gledaj. A dobro, onda ću idući put ići na tako odmah. Aleksandre, ne u mene. Ne gledam napred, gledam nazad. Gledaj ovaj ali blesa, vidi ga. Ajde van. Daj, ne guraj mene, gurni loptu. To, fulali su, gotovo, ne ja išao. Ne, za malo. Da, sad ćemo da ih odavljamo. Sad moram ići na loptu. Ajde, nema ne. I bravo, izbio sam. Ovo će biti jesna, što se novo kao... To! I... Kako se nađem ispred nje i... I... Ništa. Ode. Bravo. Ne može ovo. Bravo! Ne! Doktor! Bravo! Asmo vas sadrali, ju, šta vam radimo? Svaka čast. Svaka čast za mene. Kako je ovo na useru upalo, gledaj ovo. Dobro igrao je Aleksandar, boh te. Igra. Dobio sam neki krumpir. Sad čekajte, sestri, da namislim nešto. Ma nema čekanja, brate, okej, ready. Ti ready, pa namješta, ja ću da se bijem protiv njih. Namješta, ona. Super, ne moramo čekati. Nema čekati. Ready. Nisam najgori, dobro je, Milice, uvijek ću te zvati. Hoćemo da izmešamo malo, sad ili isto? Može. Idem ja s Aleksandrom. Evo može, ja ću sa SM. Hoće Milica da pobedi sad, vidi. Sad ću izgubit tobe. Try hard, jesam. Jesam je uspeo skrenuti. Aha. A kako skočim uvijek pre lopte. Jao. Ne brej, sad se ne sjeti. Ide za malo. Skoro.
Hvala vam štekam, sad šta je ovo? To je sen, još jednom. Sam jednom još šut. Evo, šutno sam je, ali nekako. E, ništa, bra, skoro. Oooo, sunce li ti. Digni je, digni je. Evo ga, ide, ide. Ide, ide, ide. Ide, ide. Ide, ide, kod SN-u i on zapucao, skoro. Neko zove. Možda je Marko. Jeste Marko. Ajde, javi se. Ajde sad u pola meča. Ne mogu da mu se javim, morate da ga dodati. Ajde, vraćaj loptu, vidi kako je udari tamo. Bravo. Aaaah, moj auto je jači, bege tamo. U zrak, u zrak, u zrak, to. Ne, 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 ne. A, uzo mi je boost. To je sam. Jel ulazi, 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 ulazi. Dobro je, dobro je. Ao, brate, kako kad je udarim, kad hoću da ide jako, ona nikad ne ide jako. A kad nećeš da ide... Ulazi, ulazi. Ulazi. O! Ne uzam malo. Ništa. Daj, prošao sam ispod, ne mogu da veram. Bravo sam, bravo. Neeej. Alo, ova leti, brate. Ne ide to nikad. Sve proleti. Aleksandre! Juuu! E, si ipak. Kako si je našao, brate? Ovdje samo treba igrati na odbitak, majke mi, ovdje je odbitak sve, gledaj kako je našao, vidi, krenuo je i trš, uf. Aleksandre, bok ti što radiš, što ne igraš ovako na vrhu prošlu partiju? Aaa, pa nije neko platio. A, SN. Uprči ti Mijelku kad dođem u subotu samo igra. Ovo, vidi, lijepo sam bio skočio, ali nedovoljno. Bravo, Suhnjo, bravo. Hvala. Dobro je. Dobro je. Sad ste imali sreći. To Suhnjo, kako sam ti nabacio lepo. Uskora. Čekaj, moram, počešem oko, prvo skidam naoče, pa onda češem oko. O, dali. I ode, ode u vaš koš, bravo Aleksandar. Jel, vidiš sad te muke, češanja onda kad imaš naoče. Da, isto je to. I previsko. U, ali je izbi bohte. Bravo Aleksandar. Sad će biti lagano, gledaj. E, deci, deci poša. A se vrti auto moj ko či igra, ne može da stane, bok. Ajde! Ne daj Suhnjo, ne daj! O bože. Jednak sam pokrio taj kut da je opalio ovdje, ne mogu ništa. Jel ulazi negdje? Ulazi djavol, ode nazad u koš. Evo ja sam im izbio da spori. Uuu, ta ursa mene sad ganje. Ja sam slikno pogrešan klik umjesto nitra, ja sam vekom desni. Udri Suhnjo, bravo. Evo, o. Sad ću lagano. Ne, ne, neko me ganja čujem. Vidi kao će me uniti. Evo, pridržao sam. Ne, promašio sam sve! Joj, ovaj promaši sve. Ovi će promašiti i stiže pravo do mene, gledaj sad. Alo, ova leti, bok te. Moraš ići s njim. Ajmo, Sandre! Išće. Pokušao i da... Jooo! Ne mogu da verem! Dobra je, bre, to jako, ju! Kako ti je blizu. Bravo, jesem, Sokić. Suhnjo, mene, zašto bacaš loptu u naš koš? Pa to njega, da se zaleti, onda imao besplatan kontranapad. A, promašio sam. Izbi, izbi, to, to lepi, to. Bra, evo je. Bravo. Pošao padena. I, skoro, skoro ti mora. Ti sam izblokirao, jesam šut. I, bravo. Evo jesam, direkt tebi ide. Pada, pada, pada. Evo. I, skoro. Sam nek malo još dodaju, eto. Aleksandre! Molim. Bravo. To si koji koš, vrat. Prošli put četiri sad. A, neće da je digne, pa to ti je. Pa jebi ga. Sad sam promašio sve. E, to, e, to, e, jaaa! Prošli sam ispod. Skoro, bio bih koš da si pogodio. Au, evo ti je sam. To mi Saša Popović bije nazad, a? Nek bije, nema veze. Ili ide vamo, a? Ide, ide. Opa, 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 ušla, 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 ušla. Jeee. Bravo, Suhnjo. Bravo, sam. Dobro, pa si rekao da onaj odbitak, sjetio si me i onda sam čekao da sam dođe. Sve ide na odbitak ovdje, brate, nema. Možeš šutat koliko hoćeš, neš ubacit. Osim ako ono baš ne znaš driblati, poriče direkt prije koša. Pa dobro, Suhnjama, ja to sam ako imao 6 sati, znaš. A dobro. Milice, zaboravila si loptu. Ostala lopta, a? Ugledaj, ogledaj, uff. Bravo je se, bravo je se. Juj, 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 juj.
dobra asistencija. Oba oče, ajde. Da je ovo bio overtime, ovo bi bio odličan gol onak na kraju. Da, ajde. Bez da padne. Trebali su staviti neke rampe pored ili tako nešto da možda podigneš loptu lakše. Probao sam i ja da letim, ali sam kasno doletao. Jesi skužio kako se leti? Gledaj ovo, lopta stoji, niko je ne dira 20 sekundi, pazi ovo. Niko ne može da je pipne. Brava suknja, dakle. Brava. Morao sam. Aleksandar mi je plaća. Ja da bila, Aleksandar, što bi se tako igrao? Šta on, ja zabio. Platio me. On ti je dodao, on ti je dodao. Ajde sad promijeni real hit, gle sad. Pusti je sad. Sad će biti lud ko struje za malo. A ladno su svi promašili, je. Evo je, gle sad, daću sam sebi koš, gledaj ovo. Aha, dobra, ide van. Ne daj. Ej, jebi ga. Ne daj, bravo. GG učen. Dobio sam ponovo neku mrtvačku glavu, bože, ju. Ju svašta. Dodajte Marka. Ajde, ništa, to je to za ovaj video. Jel' tako? Tako je. Ciao. Ciao. Ciao.